Žene gotovo u svim životnim dobima podležu promeni odnosa hormona. Najčešće se to zove hormonalni disbalans. Vrlo često korišten termin. Kako i na koji način nam pojedine vežbe mogu pomoći da dovedemo svoje hormone u balans? Reći će nam naša gošća Marijana Gnjidić, instruktor Hatha joge. Evo, vi ste već u položaju koji nam je neophodan za ovu vežbu. Ja ću da se pomirim i pažljivo da vas slušam. Ja sam u položaju koji je poznat kao Artha Matsyendrasana, jedna lepa vežba uvrtanja. Sam položaj uzrokuje pritisak na levi jajnik, čime se on masira. U isto vreme ćemo posle disanja usmeriti svu svoju energiju upravo ka levom jajniku. Počinjemo. Posle sedmog izdaha stegnemo urogenitalni trakt, udahnemo i svu energiju dovedemo do prostora između obrva. Dok izdišemo, opustimo se i zamislimo da sva ta zlatno-žuta energija se spušta ka našem levom jajniku. Napustimo položaj. Sve ovo isto radimo na drugu stranu tako što desnu nogu prebacimo preko leve, okrenemo se na levo i identičan postupak. Marijana, nije komplikovano. Koliko često treba da ponavljamo ovu vežbu i koji su zapravo njeni osnovni benefiti? Možete kako da pomogne našim jajnicima da funkcionišu sasvim normalno. Marijana, vi ćete nam još pokazivati neke vežbe tokom našeg druženja u rubrici Pretezanje. Šta će gledateljke još moći da nauče od vas? Moći će da nauče kako da pomognu svojoj štitnoj žlezdi da uspostavi normalan rad. Mogu da pomognu takođe i svojoj hipofizi, ali isto tako ne bismo mi bile žene, a da deo te naše energije ne pošaljemo za lepotu. Marijana, hvala vam puno na odvojenom vremenu. Ja se radujem našem sledećem druženju, naročito ovim vežbama za lepotu. Poštovani gledaoci, bile ovo sve. Vidimo se sutra.